pored svega toga, mislim, mi, ja sam čula, kako sam i rekla, dva puta. Međutim, našla su se tri čahure, ali nikad neće ostati razjašnjeno koji su to bili mece u tom momentu, jel neko još iskoristio pa se čula dva, ona, ko pčele kad idu iznad glava, ti bi rekao iznad glava, Boga pita koja je to visina, znate. Tako da je policija izvršila uđaj samo ta tri metka i kažu da je to pištolj koji ne može ubiti, znači trebala sam čekati da me ubije, dok me dežurni policajac pita je li vaša život u opasnosti ugrožen, pa da je ugrožen i da smo ranjeni, zvala bi hitnu, ne bi njih. I je katastrofalno kad kaže da su došli odmah, oni su došli nakon sat i po, 90 minuta. Oni su njega priveli, znam da je ispoče, jutro sam saznala da se preziva samo Pjevaljčić i da je iza njega došlo, kad su ga priveli, 20-30 hvatova, da vidi šta će se sa njega desiti. Tako da su u Bišajrdu nemoćan i kad zovni s policiju tražiti detalje, izvrše uviđaj, ne tražiti kompletne podatke, ni bilo šta, ni potpisuješ zapisnik. Onda mogu sa tim manipulisati, raditi šta hoće. Sad kažem i poručujem da me ničim ne mogu zastrašiti, ja hoću da idem na moju babovinu, ja hoću da idem tamo gdje sam rođena i hoću da budem svoje na svome.